Započnite dan nasmejanog lica. Zaktivan i vedar dan. Obično aktivno izlazim na reku, što ranije to moguće, posebno u ovim letnim mesecima, kada je jako toplo, volim da ustanem u 6 i da sam već oko 7 na reci. Pa, idealno je buditi se sa voljenom osobom u zagrljaju, naravno, ko ima, a kada se budiš sam, onda je isto dobro ako znaš da započneš dan na pravi način. Da, pa inače sam se profesionalno bavio sportom, a sad preferiram taj jutarnji neki ritual, brzi hod od 10 km, meditacija, nekad i joga, ali sport je neizostavan, da. Zato što za kratko vreme mogu da spremim hranljiv i brz doručak sa velikom količinom vlakana koje su mi jako potrebna da bih nastavio dan u tom aktivnom maniru. Čija, suva šljiva i cimet. Pa ne znam, ja inače volim da dodajem sveže voće kašama, a ovo mi je nekako kombinacija ukusa koja je dosta egzotična, tako da volim te malo egzotične stvari. Uglavnom užurbano, zato što buđenje počinje tako što ćerkica dođe do naše sobe, do kreveta, skoči na krevet i kreće akcija. Mama, mama, ustajanje, priprema za vrtić, moje obaveze, tako da uglavnom su naša jutra baš užurbana. Pa to bi bila pasta ukoliko ne bi uticala nikako na moje zdravlje i na moj izgled, tako da nikad ne bi mogla da mi dosadi, definitivno. Najviše volim voćne kaše, tako da recimo sa šumskim voćem bi bila moja omiljena. Za početak dana mi je uvek najbolje da pojedem ovsenu kašu sa nekim voćem i daje mi dovoljno energije za dan. Pa ja bih volila da vidim kako to izgleda kada spremi doručak. Trčanje uvek, zato što je to nekako, da kažem, dinamičnije i uvek se odlučujem za trčanje. Pa, ako mogu da spavam, ako nemam neke obaveze, ja mogu iskreno da spavam i po 12 sati, ali uglavnom se to jako retko dešava, tako da u prosjeku je neki jutarnji časovi, tipa 6-7 sati sna otprilike. Prvo kad se probudim, pa mislim da prvo idem do aparata i spremam kafu. Pa onda zatim posle odmah doručak. To su neke prve dve stvari koje moraju ujutro da se urade. Za tri minuta mogu da spremim idealnu Dr. Edgar ovsenu kašu i da dobijem taj hranljiv obrok za samo par minuta i da mogu brzo da istrčim iz kuće, s obzirom da uglavnom često kasnim negdje. Pa najrađe, pa najviše volim da se probudim sam, zato što imam te neke svoje rituale, ali mislim da će uskoro morati to da se promeni, da ću nekako morati se prilagoditi, da više ne budem konstantno sam ujutro. Pa zato što, baš to što sam rekao, uglavnom često kasnim negde, to mi je neka moja životna mana, tako da mi najviše odgovara da za dva minuta mogu da dobijem hranljiv obrok i da samo istrčim iz kuće. Pa rekao bih, šumsko voće, definitivno. Pa zato što nekako najviše volim taj ukus, nekako me osvežava ujutru i prija mi generalno, tako da je to je uvek moj izbor. Ljudi, dobro jutro! Kako ste? Otkud ovo? Svoj dan započinjem, ustanem u 6. Prvo se lepo onako protegnem i pomazim sa svojim kucom, a onda može sve ostalo da dođe na red. Iskreno, sve, zato što uvek kasnim i svi pokreti moraju da budu brzi, tako da za 3 minuta stvarno dosta toga mogu da uradim. Što se tiče doručka, najviše volim da ga spremam sama, jer mislim da postoji posebna čar, onako ustaneš,
pa ti spremiš doručak, pa jedeš. To je neka deo moje rutine. Zaista, a što se tiče svih ostalih obroka u toku dana, slobodno može da bude to i restoran, i da mi neko drugi sprema, a ja samo da sedim i da uživam. Moje su lagana, sve do tog trenutka kad sam shvatila da kasnim, i onda su vrlo užurbana. Tako da i jedno i drugo. Dosta su se promenila, najviše zbog posla. Ustajala sam dosta kasnije, 8, 9, 10. Sada to mora da bude mnogo ranije i nekako što sam starija, to imam onako bolju tu rutinu jutarnju. Kafa u krevetu, mažanje sa kucom, pregledanje maila, nažalost. Zato što se pripremaju bukvalno za 2 minuta, zato što su veoma lagane, ali i hranljive. Kada su neparni dani, onda malina, kada su parni, čokolada. Pa već 2,5 godine, da kažem, počinjem jutarnjim mažanjem sa sinom. To je onako neizostavno i stvarno za ovo vreme ne pamtim da smo se odvojili na duže. Tako da to je neka naša rutina, da se kada se probudimo, da se mazim u krevetu i da prvo da iskoristim dok je još mali, dok to voli i želi, da iskoristim maksimalno i naravno da kreće spremanje doručka, pripremanje za moj dan, za njegov dan. Danilo uglavnom je već spreman i već kreće na trening. Tako da, uglavnom bude užurbano jutro. Joj, to me nije niko pitao do sada, ali veoma. Naravno, pratila sam sve svoje kolege i navijala za njih i jako mi je drago za uspeh koji su napravili, jer stvarno smatram da je veliki uspeh. Ali bilo je čudo ne biti tamo sa njima, ne radovati se, ne takmičiti se. Prosto dva olimpijska ciklusa sam izgurala za redom i nekako i ovaj Tokio je, da kažem, bio u planu. Ali, kažem, imam stvarno dobar razlog zašto nisam bila tamo ove godine. Svi ko me poznaju znaju da jako volim čokoladu i sve što ima veze s tim. I to je jako teško onda izbalansirati iskreno, s obzirom da treba biti umeren u svemu. Ali ovo je stvarno za mene najbolja opcija, dr. Edgar Kaš. Zato što to je doručak koji stvarno brzo spremim. I nekako brzo ga spremim, s obzirom da eto volim i malo duže da spavam, nekako onda uvek i kasnim kada ustanem, pogotovo sa detetom, nemate puno vremena. Tako da je to za mene stvarno savršena opcija, jer je brzo, veoma ukusno i stvarno mi pruža sve što mi treba za početak radnog dana. Da spremim kašu. Da spremim dr. Edgar kašu, to da, ali da kažem, ispraksovala sam se u mnogim stvarima, kao što je spremanje, šminkanje, oblačenje, spremanje deteta, ali ova opcija za doručak je stvarno nešto što često praktikujem, jer mi stvarno uštedi dosta vremena. Počnite dan nasmejanog lica. Dr. Edgar Kaša za aktivan i vedar dan.